Marko, prvo što ću kažem, nije ti lako. Potpuno te razumem i nekako doživljavam tvoju muku. Drugo što hoće konstatujem, to je dva različita polovremena. U prvom su vas potpuno nadigrali, to govori rezultat, a u drugom ste mogli da provešte mnogo bolje. Pa tako je, u prvom polovremenu, opet iz nekih naših grešaka, iz neke naše nepažnje, nekih situacija koje, ne znam, samo se izgleda nama dešavaju, opet primimo golove, opet su to bila četiri, ma ne znam da li su i četiri, da je tri šuta u okvir gola, da kažemo, tri gola, tri šanse, tri gola. Tako da drugo poluvreme je bilo bolje po nas, malo smo se smirili za razliku od prvog poluvremena i pokušali da nametnemo neku našu igru, neki naši sistem igre, i da to je dalo rezultata. Iz prekida smo dali gol, znači iz prekida vrlo retko dajemo golove. Luka Ignjatović je sada iskoristio tu šansu koju ima. U prvom promašio, tako da recimo da iskoristio obe šanse, bilo bi gusto, bilo bi 3-2 i bilo bi teže za protivnika. Napravili bi još veći pritisak, verovatno imali bi rezultat malo bolji, ali dobro, šta je tu, idemo dalje, imamo tešku seriju utakmica, idemo sada na gostovanje Pustoj Reci, pa nam dolazi Pčinja, zatim gostovanje Balkanskom, sve tri ekipe u samom vrhu tabele. Nadam se da ćemo uspjeti već u subotu da izvučemo neki pozitivan rezultat u Bojniku. I treća stvar, Vlasina je dobar tim, zaslužuje možda titulu, a s druge strane vi ste protiv kandidata ili ekipe koja već računa da je osvojila prvo mesto, ponovo nastupili nekompletni. Pa tako je, tako je. Pa ja uporno vam govorim da u prvenstvu nisu, sve ekipe su tu negde, znači preovladavaju neke sitnice, neke detalji, da su to igrači koji su sad nekog ekstra kvaliteta da mogu oni da pruže neke neverovatne poteze na terenu, da pređe jedan igrač svih 10, znači tu smo negde svi, a i može da se igra sa svakom ekipom, pogotovo tako na domaćem terenu. Toga su svesni i oni, ali stvarno imaju dobru ekipu, dobro selektirana ekipa, oni, znači njima je to posao, oni se time bave, 20-orica su na treningu. A kod tebe da ne pričamo koliko? Kod mene su 9-10 trenutno. Marko, glavu gore, idemo dalje. Izgubili ste od boljeg ipak. Tako je, tako, idemo dalje. Srećno.